Svi smo mi nečiji heroji, a oni koji su ostavili baš poseban utisak svojim rečima ili delima tokom pandemije koronavirusa, tu titulu dobili su i zvanično na konkursu Oni su heroji, koji je raspisala delegacija Evropske unije u Srbiji. Više o tome reći će nam Maja Guzijan i njena sagovornica. Majo, koliko prijava za heroje je stiglo tokom konkursa? Ljiljo, tokom konkursa za heroje stiglo više od 100 prijava. To su ljudi iz svakodnevnog života koji su svojim delima ili gestovima učinili ovu situaciju sa koronavirusom podnošljivijom za neke ljude i ti ljudi su ih prijavili za heroje. Svakako više detalja o samom konkursu reći će nam Duška Latac, moja današnja sagovornica. Dobar dan, Duška. Dakle, kako je protekao konkurs i ko su bili ti ljudi koji su bili prijavljeni? Konkurs je, kao što ste rekli, protekao vrlo dobro, što se vidi i po broju prijavljenih heroja na portalu onisuheroji.rs. Moram da naglasim da je bilo i mnogo, da je to bio i mnogo veći broj realan, međutim iz nekih tehničkih razloga koji prosto nisu ispunjavali uslove konkursa, nisu neki heroji se pojavili na portalu, što ne znači da ne zaslužuju i da njihova dela nisu vredna. Tako da moram da kažem da je odaziv bio dosta dobar i što je pokazalo očito potrebu ljudi da se zahvale nekom bližnjem i da se okrenu malo nekim pozitivnim stvarima u doba tog vanrednog stanja koje je za sve nas bilo teško i koje, iako više nije vanredno stanje, mislim da je čitava situacija društva poprilično teško pada. Te heroje smo birali svi mi, pa šta je ono što je prema vašem mišljenju presudilo da tih 15 budu izabrani u najužu grupu? Za 15 heroja su glasali građani tako što su lajkovali heroja koji im se najviše sviđa i pokazalo se negde da su to zapravo učitelji, profesori, novinari, medicinski radnici, dakle neki volonteri nekih organizacija koje se bave civilnim društvom, znači zapravo čitav onaj sektor u koji se negde najmanje ulaže ili uzimamo zdravo za gotovo, a kada dođe do ovakvih situacija, oni su nam zapravo najpotrebniji i vidimo da su ta zanimanja, posebno obrazovanje i zdravstvo, izuzetno važni. Moram da naglasim da je, iako nije važno ko je dobio najviše glasova, svako od heroja je podjednako važan u čitavom ovom lancu solidarnosti, ali najviše glasova je dobio upravo vaš kolega novinar iz Novog Pazara, koji je tokom vanrednog stanja svih 50 dana izveštavao za različite medije, ali i objavljivao pozitivne priče tokom vanrednog stanja, tako da je negde i simbolično on izabran kao pobednik ovog konkursa, negde se i njegova priča uklapa u našu priču. Ti koji su izabrani su dobili neka priznanja? Osim što su dobili zahvalnost velikog broja građana, dobili su i po dve avionske karte za bilo koju destinaciju u Evropskoj uniji koja traje u godinu dana, može da se iskoristi upravo zbog ove situacije. Te karte je donirala Air Srbija koja je naš partner na ovom projektu. Kada govorimo o sličnim projektima, šta je ono što je planirano za naredni period? Za naredni period ostajemo online. Ovaj prostor koji se nalazi iza nas ne radi već od marta, odnosno još od pre vanrednog stanja, tako da nažalost nemamo te javne događaje i okupljanje u našem prostoru, ali zato smo online vrlo prisutni i iako smo bili skeptični, vidimo da ljudima to odgovara i da posećuju naše webinare koje imamo svake nedelje, nekad čak i po dva. Tako nas i ove srede od 5 sati na našim društvenim mrežama, EMU Info mreže, očekuje novi webinar na temu digitalna cucla koji govori zapravo o vaspitanju dece u ovo digitalno doba, da li i kada treba da im damo mobilne telefone i da ih uputimo uopšte u digitalni svet, tako da biće dosta zanimljivo i više upućeno roditeljima i ljudima koji se bave obrazovanjem. Oni koji žele da se prijave za ovaj webinar i za sve naredne, kako to mogu učiniti? Mogu učiniti preko našeg sajta euinfo.rs, ali i preko naših društvenih mreža ukoliko im je lakše. Na svakom eventu imamo link gde se može prijaviti za webinar. Takođe, ako se ne prijavite, vi možete da pratite, webinari će biti live. Hvala vam što ste govorili za emisiju Razglednice. Hvala vam.
Dakle, kao što si Ljilja rekla, svi smo mi nečiji heroji, 15 onih koji su možda bili u tom smislu najupečatljiviji su izabrani glasovima ljudi sa društvenih mreža, a svakako u narednom periodu, bar dok traje ova situacija sa koronavirusom, ostaju nam webinari i sve ono online što možemo ispratiti iz svojih domova i na taj način povećati bezbednost i sebi, a i ostalima. Toliko od mene za ovo uključenje. Studio.